Ja znam sve, naravno, uključena sam u svaki detalj, svakodnevno, tako da samo želim da im čestitam, znam koliko su truda i vremena uložili u sve ovo, jako sam srećna i ponosna. Reci mi, jesi ti malo uticala kako će to izgledati, kako pa će to funkcionati? Neko svoje mišljenje i s obzirom da je ovu novu kolekciju radila Filipova sestra Iva, koja je zaista fenomenalna, kada mi je donjela i kada sam videla što je uradila, sam se rekla bravo svaka čast. E, ajde nam pokaži to što si rekla da imaš na sebi ovaj nekada. Da, na sebi ima body iz nove kolekcije X. Bravo. Pored pevanja, jako teško, ali to su nikada ne znamo snimati. Nikada ne znamo snimati. Kako je? Udobno. Fenomenalno. Pa ja, mislim, znate da oni rade u saradnji sa najboljim filmom širom svijetu. Tako da, ja mislim to uopšte, svako koji je probao od čarapa pa sada i sve ovo ostalo, vidjet ćete o čemu se radi. Ja uvek kažem, dok ne probaš, ne možeš da znaš, tako da ja sam probala i znam kako je ja i žena treba svakako da probaju da vide čemu se znaš. Dobro. Ideš da odmaraš? Ja sam super. U stvari, tebe ovo puni energijom. Tebi ovo daje sve energiju što se dešavalo, mislim. I to. Jesi spremna za Zagreb? Šta se dešava i kakvi su planovi? Spremna sam i, eto, ja, vidjet ćemo se u Nišu. Mhm, hoćemo. Ja sam dolazi od vas, ali eto, bit će prilike da pričamo tamo. Da. Večera smo ovdje zbog ljudi, tako da. Ali mi pošetimo kao jedan kodelac. Šta da radim? Možemo da očekujemo to. Pa ne, mislim, nisu pričali o tome, ali evo, kada mi već pitaš. Nisu pitali, ali jedno. Brenna najavila i neke seksi veš, to jest čarape. Pa da li si možda nešto... Da li si možda nešto uzela za sebe? Pa, jesam iskreno da vam kažem, stiglo mi je sve. Neke stvari sam isprobala, neke još nisam, ali eto, ono što sam probala je... Kako su Filipove reakcije? Pa, ja sve što on donese kod kuće odmah probam da prokomentarišu, tako da ja sam sad u dobroj formi i nekako sve što je obučem lepo mi nekako stoji. Tako da opet moram da pomenem njegovu sestru koja je radila fenomenalan posao. Jako sam ponosna na njega, Bobu, Brenu, sve njih zajedno i sigurna sam da će ljudi prepoznati kvalitet i sve ovo što su oni uložili mnogo truda. Da, videli smo... Da je napravila nekoliko fotografija. Ja i dalje držam u tvoj bubici. Nikad drži. Još držim. Da. Mogu da ti pomognem inače kad budeš išao da radiš na truju, ja ću držati. Biće mi drago. Ja da je napravila nekoliko provokativnih fotografija u tom donjem vešu i da puški deo panije i nije baš bio radostan zbog toga. Što bi mi kako bili reagovao opet da ti se ti na tako... Popitajte njega. Pitajte njega, ne znam, on... Jel te voli u takvim stanima? Pa koji muškarac ne voli ženu takvim stanima? Da. E, Aleks, videli smo da je Viktor doterao liniju. Reci mi, je li on to probušio kašiku ili su ipak te čarape za skidanje tog stomaka i toga uticale na sve? Da li on bio zapravo taj koji je prvi probao sve? Pa ne znam, to njega morate da pitate, jer ja nisam pričala za njim na tu temu. Aha, to je to. Ovde. Okay. Ja sam završila sa bubicom, morate... Da. Sva tretina, evo sam. Ljubim vas, to je to.